mnogima je teško da procene u kakvom se stanju nalazimo. Naučeni na nekim istorijskim lekcijama, na vremenima koja su daleko iza nas, još uvek smo pod utiskom nekih opštih stanja. Kada se govori o stanju okupacije, makar onom što se danas često naziva mekom okupacijom, ljudi su i dalje u velikoj nedoumici. Čini se da im je teško da razumeju ko na takav način može nekoga okupirati i konačno ko u ime takvog okupatora sprovodi okupacionu politiku. A mi u Srbiji imamo dovoljno razloga da se nad time zamislimo i zauzmemo određeni stav. To je tema o kojoj ćemo danas između ostaloga razgovarati sa našim gostom, profesorom Milanom Brdarom. Drago mi je da mogu da vas pozdravim u našem studiju. Dobrodošli. Dobar dan. Profesore, kakav utisak imate o Srbiji 2018. a i mnogih prethodnih godina? Evo, bili smo u prilici posle jednog zaista strašnog izazova, poniženja koje smo doživeli u Parizu, od strane onih koje još uvek promovišu kao srpske prijatelje, ako ne prijatelje, kao dobronamernike, tamo smo saznali od aktuelnih srpskih zvaničnika da je Srbija poštovana, uvažena na svetskoj sceni, da se prema nama tako odnose, ne stiče se takav utisak. Od pokušaja Velike Britanije da protera rezoluciju Savetu bezbednosti da smo genocidan narod, pa do dana današnjeg, vidi se kako nas poštuju pod novim vlastima, post-petooktobarskim vlastima. Pametnom je to jasno, bez potrebe obrazloženja, onim drugima je džabe obrazlagati ako to nisu shvatili. Ovo poslednje poniženje za pametnog bi trebalo bude valjda poslednja opomena. Ukoliko znamo šta je država, šta je nacionalna čast i tako dalje. Da je to neko priredio Francuskoj, mi bismo dobili školsku lekciju kako se treba ponašati. To znači, šta je Srbija trebalo da uradi? Prvo i pre svega treba da shvatimo da je reč o stvarima i tipovima reakcija koje ne zavise od veličine države. Nego zavise samo od toga da li si država ili nisi. Da li imaš 7 miliona stanovnika ili 77 ili 770, je potpuno isto. Država kao država drži do sebe na jedan jedini način. Znači, ukoliko je ponižana, preduzima odgovarajuće mere. Koje bi mere ovde bile? Srpska vlada je trebala odmah da objavi, kad smo čuli da je istaknuta zastava, šiptarska zastava u Notre Dame-u, i kad čujemo da nema ni nameru Francuzi da je skinu. Objava da sa tom vladom nemamo ništa do dalje, nego dok ona, dok je tu. Ne samo u svoje ime, nego ime ponosnog francuskog naroda koji zna da ceni srpsku žrtvu. Naravno, protiv Francuza nemamo ništa, kao što se i pokazalo, i Francuzi su protestovali protiv ovoga. To su ljudi čiji dedovi su im pričali, koji su ovde prošli sa nama Golgotu i koji znaju da cene srpsku pobedu u Prvom svetskom ratu. Dakle, do daljnjeg sa gospodinom Macronom i kompanijom, koja je zabrljala i priznala da je zabrljala, Srbija nema nikakve odnose. Kad se promeni vlast, razgovarat ćemo da vidimo šta i kako možemo. Izvinjenje. Šta sad izvinjenje? Šta znači izvinjenje? Dakle, oni su, ako naše nisu tražili da se zastava skine pre one ceremonije, onda je to neoprostiv propust. Ako su oni to odbili, šta će onda nama njihovo izvinjenje? Ja ne verujem da nije bilo zahteva da se skine zastava, ali verujem da su to Francuzi odbili zato što drže do sebe. Ozbiljna država nastavlja i kad shvati da je napravila pogrešan potez. Nema povratka nazad, tome se radi. A izvinjenje je tu kao rezerva. Idemo do kraja, onda kaže, jao, izvinite. Najbogatije iskustvo u tom pogledu daje država koja se zove papska država, jo? Koja je pošteno i otvoreno rečeno najzločinačkija institucija u istoriji sveta,
A za sve zločine se izvinjava i izvinula se svima u Evropi, izuzev Srbima. Izvinuli su se protestantima zbog verskih ratova, izvinuli su se roditeljima seksualno ugrožavanih dečaka, plaćaju obeštećenja, izvinuli su se ženama što su ih spaljivali do polovine 18. veka u progresivnoj zapadnoj Evropi. Samo nema izvinjenja Srbima iz prostog razloga, samo što naši politički diletanti to ne shvataju, zato što širenje prozelitizma i prodorni iskop nije završen, dakle projekt nije dovršen, i nema razloga da se Srbima izvinjavaju, odakle sledi da nameravaju da nastave istom politikom. A zašto ne bi kada mi tako reći i ne reagujemo? Evo, da se vratimo na problem ovaj sa Francuskom. Znači, ko drži do nacionalnog dostojanstva tako postupa, izjava koja glasi šta hoćete da ratujem zbog jedne zastave, otvoreno kažem da je potpuno idiotska. Naš predsjednik Republike očigledno ne zna šta je politika i politička simbolika i ne zna šta znači i zašto ljudi ginu zbog simbola, na primer. Znači, oni su ludaci, ako iz perspektive diletanta, kaže, pa čekaj. Reći da je samo zbog jedne zastave, nije mi važno čija je. To implicitno znači spremnost da se sutra kaže, jel mislite da ratujem zbog srpske zastave? A državna zastava je jedna od svetinja. Pod državnom zastavom u svakoj zemlji najbolji sinovi su ginuli. Tu nema razlike između država. I onda kad se pojave neko, maltene kaže da je to samo krpa, da to izjave na ulici rizikuje linč. Od koga? Od onih ludaka koji to ne vide kao krpu. To je simbol države, jedan od simbola države. Međutim, on nije spreman uopšte da rizikuje ni jednu izjavu, ni jedan potez kojim bi branio državu Srbiju eksplicite. Tako da, u stvari, mi možemo reći da državu i nemamo. Imamo neke političke klovnove na sceni koji nešto simuliraju i igraju kako se sa Zapada diktira, sve simulirajući kako su autonomni i kako njima niko ne može da diktira politiku. Ovo je sramno što mi doživljavamo pod ovom vlašću, ja to govorim zato što mogu maltene da budem otac polovini te vlade, uključujući i predsjednika Republike, i jednostavno tako ga vidim i ja javno govorim kako može akademik da se plaši vlasti, kako može profesor univerziteta da se plaši vlasti, kakva je to vlast ako ugrožava svog profesora ili akademika zbog mišljenja, stava koji izlaže. I pitan se dokle će to poniženje da traje. Nije ovo prvi put. Na kraju krajeva mi smo poniženi generalno politikom ovog zapošljavanja u polukolonijalnom statusu, što strane firme dolaze, televizija to snima i prikazuje kako predsjednik secka vrpce i ljubi se maltene, ruke šire u lice se ljube sa tim predstavnicima stranih kompanija, i kako će biti zaposleno 500, 200, 2000 i tako dalje radnika, a nema priče koliko miliona evra država plaća tim firmama da uopšte ovde dođu. Mi to znamo za Fiat, otprilike 10.000 evra po radnom mestu, što govori o stvari o kolonijalnom statusu ove zemlje. To je užasno u ovoj sirotinji, znači simulirati zapošljavanje po cenu od 10.000 evra po radnom mestu. Pritom imamo stotine i hiljade ljudi u Srbiji, spremnih naših ljudi, da krenu sa nekim biznisom, a ne mogu da dobiju, eto, na primjer, takve beneficije, i da krenu sa biznisom da oporavljaju ovu zemlju. Znači, ne deluje politika potpune kolonizacije i pokoravanja. Uz medijsku podršku, koju ja nazivam udruženi zločinački poduhvat protiv ovog naroda, medijsku podršku da je sve u redu. Da je sve u redu. Nas tek čeka zlo. Tek nas čeka zlo, ali udruženi medijski zločinački poduhvat drži to u ćutanju. To je povodom onoga što je ono kako bi jedan poznanik izjavio da ako onda trebalo bi nekog vešati. Ja sam profesor univerziteta. Meni student kad počne da izokola priča, odmah ga zaustavim. Tražim da odgovori na pitanje, pa ćemo onda da razgovaramo. Mene interesuje, da li je istina ili nije, ajde neka nam odgovore, junačine, pred kamerama, da su
takozvane izbeglice koje su prošle kroz Srbiju, kažu oko 800.000, idući u zapadnu Evropu, svi ovde registrovani. I da svi spadaju pod program o readmisiji. I da će sutra Srbija morati da ih primi kad Nemačka počne da ih proteruje. I ostale zemlje. Jer Angela Merkel je kada je multikulturalizam mrtav. Naša tragedija je od Tita na ovamo. Što stalno trčimo pred rudu, izdržavamo se i hvalimo se kako smo mi prvi u stvarima u kojima samo ludak može da bude prvi. Prva luda izjava je Titova 56. kad je rekao to tamo u SSR-u nije socijalizam, nego je kod nas, ispalo je jedino kod nas je socijalizam. To samo ludak može da izjavi. Jer njegov socijalizam se nije razlikovao, nije to bio staljinizam, verzija staljinizma. I ja razumem da je hteo da predstavi to drugačije, ali zašto moraš da budeš prvi na svetu? Zašto ti moraš da budeš prvi da primaš kad nisi Evropa? 800.000 izbeglica. A to humanizam po cenu da u egzistencijalnu, na ivicu egzistencijalne propasti dovede sutra svoj narod. To nije humanizam. To je kolonizacija posebne vrste. Ako su oni ovde registrovani, imenom i prezimenom, potpisom, palcem, nije važno. Evropska unija će ih tretirati kao građane Srbije i oni će morati da dođu ovde. Onda će nas ograditi zidovima i Bugari i Rumuni. Svi neće moći da izađu odavde. I ako ovde dođe milion arapskih takozvanih izbjeglica, oni uopšte nisu izbjeglici. Ja sam 15. avgusta 2015. na jednoj televiziji to rekao šta je. I otvoreno sam rekao da Srbija prva treba se ograditi zidom. Nije u Evropskoj uniji. Nema nikakvu obavezu. Ali zato što trčimo pred rudu, mi uzimamo kao obaveze i ono što oni od nas i mi ne traže. Na kraju krajeva, Wikileaks telegrami svedoče da su se naši ljudi iz vlasti utrkivali pred američkom ambasadom, uzajamno se ogovarajući i nudeći ono što oni nisu ni tražili. Ali ako nudite ono što ne tražim, zašto da ne uzmem? Znači, sutra možemo očekivati, to će biti vrhunac u stvari katastrofe ove zemlje, koja nema natalitet, koja je slaba, a ovi kako se ponašaju, kada dođu u Srbiji, počet će da dižu džamije, da ženama namiču feređe i da nastaraju islam. Jer šta god rade u zapadnoevropskim zemljama, vlasti i mediji imaju naređenje da ćute. Koje naređenje je izdao? Ako znamo da je zapadna Evropa kolonija Amerike, zna se ko je izdao naređenje. Iz Vašingtona je došlo naređenje. Samo odande može da dođe. Da jedna Nemačka ne sme da pisne. Jedna Francuska ne sme da pisne. Može Macron da se batrga kogu god hoće. Oni će njega skinuti sutra. Kao što su ga i doveli. Ali kada vidite da imate vlast koja ne brine o sobstvenoj zemlji, koja se neodgovorno, kabadahijski ponaša prema sobstvenom narodu, onda kažete, pa dobro, i onda meni preostaje da i ja budem izbeglica. Šta ja mogu da radim? Zato je osjećanje normalnog čoveka, normalnog stepena inteligencije u ovoj zemlji svakog jutra osjećanje gorčine i besa. Besa zbog toga, lako bi bilo da nas tiraniša neko drugi i prodaje neko drugi. Nas neposredno tiranišu naši ljudi. Koji su očigledno, nisu oni prodali veru za večeru, nego su prosto predali, više su se predali nego što su se prodali. I zastrašujuće je da u ovoj zemlji vizavi takve stvari koje se događaju, niko ne protestuje od ovih takozvanih opozicionih stranaka koji su izgleda, kažem izgleda, pa još gori nego ovi novlasti. Još gori. Na kraju krajeva oni su se i pokazali. Ali da vi imate ovo poniženje i da niko u pripadnici organizacija tako reći ne reaguje. Da su reakcije usamljenika ovakvih, ovakvog tipa. Šta one znače? I kao vrhunac po meni, što se tiče tog skandala u Parizu, svi mediji pišu Srbija nije poštovana, a ima najviše žrtava u Prvom svjetskom ratu. Pustite patetiku, u politici ona ne znači ništa. Ne može tako da se kaže.
Da vi očekujete posle 100 godina da vam daju prvo mesto u prvom redu zbog 1.200.000 žrtava. Ne zbog toga, nego zato što je srpska vojska izvojevala prvu stratešku pobedu saveznika. Prvi front je probila. 4 godine se Francuzi, Englezi, Nemci i Austrijanci gledaju iz rovova. I niko nema nameru da krene. I morali su da krenu kad su Srbi probili Solunski front, kao što će 23 godine kasnije Zapad morati da krene posle Kurske bitke i da priredi Normandiju i strahovitu pogibiju svojih momaka, jer su to pripremili na brzinu i izbacili ih na golu obalu. A sad iz bunkera ih čekaju Nemci teškim mitraljezima. Zašto su oni uopšte na onoj obali izašli koji je prikazao Spielberg u filmu Spasavanje redova Rajana, antologijska scena, koja ne može se gleda, originalna, nema falsifikata. Zašto? Zato što su to pripremili na brzinu. Zapadni skotovi koji su čekali, očekivali da će Hitler da slomi Staljina, a onda kada su videli, onda su pomagali, jesu pomagali, Amerika je pomagala, SSR, vojnom opremom i oružjem, da iskrvare Rusi, brate, u slamanju Hitlera. Znači, Churchill čuva Engleze, Roosevelt također, kao što čeka, i zašto, evo, neka oni krvare. I kad su shvatili, i kad su se uprašili da će Stalin doći do Atlantika, ej, ovaj će uzeti Evropu, e, onda su priredili to. Da. I zbog te Normandije oni pričaju i Nemcima i Francuzima, mi smo vas oslobodili, mi smo oslobodili Evropu. Pametan, ko je politički pametan, reći će, pa ne misle oni na oslobođenje od Hitlera. I oni znaju istinu da nisu oni oslobodili Evropu od Hitlera. Jer ovaj bio već slomljen. Ne. Dodakad treba da glasi, mi smo vas oslobodili od komunizma i SSR-a. Jer smo na vreme postavili bremzu. I zato smo bacili 100.000 momaka u pogibiju. A ovako, pojavno izgleda kako mogu da budu tako bezobrazni, jer oni u stvari Istočni front u udžbenicima ni ne spominju. No, nema toga više. Dakle, o tome se radi. I mora da se kaže, zašto je Srbija uvređena? Zato što je. Pustite to mala zemlja, pa u Finskoj ne možete da čujete da Finac kaže mi smo mala zemlja, mi je 4 miliona. Srbija je među prvim među saveznicima. I prva probila Solunski front i zato zaslužuje večno poštovanje. Jer Srbija neće nikad biti na pogrešnoj strani. Ja da sam predsednik, ne da ne bi otišao u Pariz, nego bi ovde priredio neku ad hoc predstavu da proslavimo, da to obeležimo, a videli bi činjena na Crnu Vunu prede, zbog toga. To bi videli Francuzi, dobili bi šamarčinu neviđenu. Šta može Francuska nama danas? Da nas bombarduje? Hajde, ne budemo smešni, gluposti. Šta može? U ostalom, aman ljudi, oni su se pokazali 90. godina kakvi su prema nama. Francuzi koji su poštovali Srbiju su izumrli. U francuskoj eliti su neki novi Francuzi koji se pre svega karakterišu frivolnošću koja je plod njihove francuske revolucije. Od francuske revolucije Francuska je neozbiljna država. To je pokazao francusko-pruski rat, kad su ih Prusi samleli. To je pokazao drugi svjetski rat, kad su se ušetali u Pariz 40. godine i od Pariza napravili nemački oficirski kupleraj. Posle rata, Sartre, koji je rat proveo ispod spuštenih roletni i nije pisno, posle rata glumi angažovanog intelektualca kad nema nikakve opasnosti. A nesrećna, jadna srpska inteligencija koja je folirantska uvek bila i ostaće i koja se ugleda na Francuze, od toga napravi mitologiju angažovanog intelektualca, koji je angažovana naročito kad opasnost prođe. Kao što je naša inteligencija postala angažovana kad je došla Sloba Milošević na vlast i naročito posle povratka praksisovaca profesora na Filozofski fakultet. Što je bio znak da može da se govori slobodnije, to je činjenica. On je doneo slobodu govora kao komunista koja nije bila zamisliva pod vlašću Ivana Stambulića.
Sećamo se savremenici, znamo kako je bilo. Ali je zato ovaj postao crni vrag i totalitarista. Jer optužbe za totalitarizam uvek idu u vremenu otopljavanja, kada se led topi. Znamo da opasnosti nema, a tek tada pričamo o opasnosti, kada je pošto je prošlo. A inače, dok je opasnost na snazi, svi ćute ko ribe, niko neće da... I ne zameramo nikom. Niko neće, brate, ide u tamnicu. Zašto bi išao? Jo. Samo, na kraju krajeva ne možeš šut s rogatim, naravno, je govorio to. Dakle, o tome se radi. Francuza nema više. I zato su 90-ih godina mogli da se ponašaju prema nama tako bezobrazno i gnusno, zajedno sa Nemačkom, zajedno sa SED-om i naročito sa Engleskom. A među običnim francuskim svetom ima poštovalaca. Ima. To su oni čiji dedovi su im pričali. To je Marie Le Pen, koja je dala svoju izjavu, ali ovdje će vam reći inteligencija naša bajna, ali to je krajnja desnica i njima ništa ne znači jačanje desnice u Evropi. Ona je uvijek ekstremna. Uvijek je, nikako ne može da se prizna da je to normalno desnica kao i normalna levica, jel? Jer na kraju krajeva zaboravili su da postoji ekstremna levica. I zajednički imenitelj ekstremne levice i ekstremne desnice, konclogor, samo su zastave drugačije. Ali praksa je identična. Nema to veze što su u Auschwitzu radile peći kada je u Sibiru na Kolimi gulag bio Auschwitz bez peći. Jer ste sagorevali na hladnoći. Zna se na minus 50 da dobijete opekotine, a ne da se smrzavate. To ne sme da se zaboravi. Pustimo priču. Dakle, ekstremna levica ista je kao i ekstremna desnica, a kardinalno su različite normalna desnica i normalna levica. Zašto desnica nema pravo građanstva, a levica ima? Zbog nacističkih zločina. A komunističkih zločina nije bilo. Od Jadrana do Japana preko 100 miliona, kažu neki čak i do 200 miliona pobijenih ljudi. Zašto? Za iluziju. Za iluziju ljudi. Pa mi nismo u stanju, mi u Evropi, uključujući i Rusiju, mi nismo u stanju da procenimo promašaj komunizma. Da je između 100 i 200 miliona ljudi izginulo ni za šta. Je neko odgovoran za to? Hoćemo da sutra dižemo spomenik Lenjinu u Beogradu? Moguće je sasvim. Moguće. Moguće je. A Srbija nema tradiciju desnice, zato što levičari su uzeli šnjur još pre 70 godina i tim prostačkim, staljinističkim ogovaranjem, i su ogovarili, olajavali sve živo što nije uz njih, a uz njih nije mogao da bude pametan čovjek nijedne orijentacije. I te predrasude su ostale kao istine. I kad se neko izjasni za svoju državu, za svoj narod, i kaže, daj da vodimo prvenstveno svoju brigu, aha, ekstremna desnica. Ili kad kaže, ovo je planski, smišljen potop Evrope preko ovih takozvanih izbeglica, aha, ekstremna desnica, rasista. Mislite da nam tako zatvore usta? Ne može, mora se govori istina, pustite vi priču, narode. Govorimo istinu na vreme. Vreme će presuditi svima. Svima će nam vreme presuditi i u istoriji ili na nebu odrediti mesto. I neka svi vode računa o tome. Naša inteligencija, skorajlička, bezkorena, samo raskorenjena usled snobizma, ima nepogrešiv instinkt u stvari u tom prosvetiteljskom stavu koji je onako školski doslovno prihvatila u Francuskoj, protiv tradicije, protiv naroda, protiv gusala, jer znaju oni vrlo dobro da se u nepismenoj kulturi, govornoj, u istoriji ulazilo preko gusala. Dok su to ljudi znali, vodili su računa o svom ponašanju. Kako ćeš biti zapamćen? Uteha im je, sad pišemo mi istoriju, pa ćemo nešto izostaviti. Ne možeš to. Kiši je pred smrt napisao knjigu Enciklopedija mrtvih u kojoj govori o knjizi u kojoj valjda Bog upisuje sva imena ljudi koji su živali. Dobro,
komunizam nam je ostavio mnogo drskih ateista koji ne shvataju da čovjek bez vere ne može da postoji. Čak i kada veruju u nešto, oni pričaju da ne veruju. A moraju da veruju. Kant je ponudio varijantu, ajde da se kladimo što se tiče Božjeg postojanja. Ne tvrdim ja da Bog postoji, ali ajde da se kladimo, ja ću se ponašati kao da postoji, a ti se ponašaj kao da ne postoji, kad već tvrdiš da ne postoji. Da vidimo ko će dalje stići. I to je jedino rješenje. Kant, Pascal su nudili opkladu. Znači, to je jedino rješenje problema. Onaj za koga Bog postoji vodi računa o svom ponašanju. Onaj ko tvrdi da Bog ne postoji, iskustvo je pokazalo. On je živina koja ne zna se ponaša. Egoistička živina. To je prava reč. Koji misli samo na sebe i koji ima aksijom, sa mnom je svet počeo, sa mnom će nestati. Uopšte mi ne interesuju drugi ljudi. E, za takve ljude onda im je ovo u Parizu ne znači ništa. Svašta gluposti, šta vam je, ko je povređen, ko je uvređen. Pa nećemo valjda da ratujemo. Ozbiljna država ne baca pare uzalud na vojsku. Znaš šta? Nijedan oficir, nijedan vojnik ne želi da ratuje. Naravno. Iako je profesionalac, kaže, koji je moj je poziv da ratujem. Ali ja molim Boga da rata ne dođe, bar dok ne odem u penziju. Normalno, ko želi da ratuje? Rat ne izbija od želje. Kao što smo čuli glupu izjavu odmah posle 5. oktobra, Srbija više nema nameru da ratuje. Znači, to je implicitno priznanje, mi smo izazvali sve ratove, mi nemamo više nameru, oko nas su golubovi, svi su golubovi, Bugarska, Rumunija, Mađarska, Hrvatska, Bosna, Crna Gora, Makedonija, svi su golubovi. Sa tog srpskog jastreba treba ukrotiti. Evo, mi nemamo nameru. To je neviđena budalaština, zato što rat je intersubjektivna stvar. Na kraju krajeva kao svađa u porodici, između muža i žene, za svađu je potrebno dvoje. E, ali ovdje ima jedna nevolja. Dok muž može da pobegne iz kuće, kad žena začinje svađu, država ne može da pobegne kad je druga država napadne. Mi smo prihvatili ultimatum, u školi su nas učili da nismo prihvatili ultimatum Austro-Ugarske. Prihvaćen je ultimatum, a Austro-Ugarske napalo. Zašto? Pa zato što je rat bio zacrtan 10 godina ranije. I šta sad da je neko izašao i rekao, e, aman ljudi, nemojte da ratujemo. Pa, zar smo toliko glupi, ili kao što je Dimitrije Tucović, u skupštini, dok od Zvecka i Austrijanci na Drini, u skupštini protiv ratnih kredita. Zašto? Zašto se ugleda na budaletinu Lenjina? Ali koji to zastupa u Cirihu? I pljuje po Rusiji zato što je ušla u rat. To je socijaldemokratska politika. A već je, u tom momentu, kad on glasa u Srpskoj skupštini, Nemačka socijaldemokratija izglasala ratne kredite. I sad je Lenjin pametan pa pljuje po njima, a ovaj se ugleda na njega. Ali kad je otišao kući i soočio se sa svojim ocom, obukao je uniform i otišao kao dobrovoljac. Šta to govori? Naš intelektualac suviše knjiško znanje ceni. Knjiško znanje je knjiško znanje. To vam je jedan stepen više od prazne slame, u stvari. Ko to shvati na vreme, znači onda i da se ponaša i kao profesor, a ne samo kao čovek. I neće zaluđivati studente tom doslovnošću. Treba biti racionalan, treba se osloboditi mitova. To su budalaštine. Da ne ulazimo sada zašto. Da nema ni jedne kulture bez mitova, da ima naroda bez mitova. Mitsko i istorijsko predanje je osnova konstitucije naroda i nacije. Ko to nema, to je mnoštvo, bezoblično mnoštvo. Znamo da u okolini neko to nema i mora da onda veštački, što se zove inženjering, jel da veštački se pravi nacija. Crnogorci moraju da se odvoje od srpstva, a Hrvati moraju da budu u antisrpstvu da bi uopšte ličili sebi na nešto, jer kad se antisrpstvo isključi, šta oni imaju? Nemaju ništa. Imaju Vatikan i Beč. I Peštu. Dobro, to je njihov problem. Dakle, to doslovno shvatanje nas upropašćuje što se tiče inteligencije i Archibald Rice je bio u pravu. Srpski narod u propast vodi njegova inteligencija. On je rekao, braćo Srbi, čuvajte se sebe, to je zastrašujuće upozorenje. Kako da se čuvam sebe? Kako god se okrenem, imam sebe protiv sebe. A lepo je rekao, najgori sloj
kod vas je vaša inteligencija. I to je istina, to moramo priznati. Evo, obojica pripadamo toj inteligenciji, ali moramo da to priznamo, ako smo pošteni. Profesore, čini li vam se da je ovo zateklo Srbe ipak potpuno nespremnim, bez obzira na pouke koje su stigle od umnih ljudi u minulim decenijama? Ipak u našem arhetipu postoji predstava o neprijatelju kao o nečemu spoljne. Da. Kao o nečemu što dolazi sa strane. Vidimo, osjećamo na svojoj koži da nas ovo strahovito bije iznutra. Da nije potrebno da se spolja, ma i toliko angažuju, a kamoli onako kao što su nekada, a da nas šiba sa svih strana odavde. I da prosto narod ne zna odakle i kako, kao da se nada, ma da će ovo ipak prestati, to su naši. U krajnjoj meri dozvaće se, shvatit će, pa ćemo se probuditi. Buđenja nema. Ovde među nama ima većih mrzitelja Srba nego što su svi Nemci, nego što su Englezi, nego što je i Vatikan. Naravno. Ovde je isklijalo seme takve mržnje prema Srbima da je to nemoguće razumjeti. Srbi su se odrekli sebe zbog zajednice Jugoslavije, ali zaista su se odrekli. Sećamo se simptoma tog odricanja. Niko se tako nije odrekao sebe u istoriji zbog neke više zajednice, šire, šta ti ja znam, zbog fantazija nekog bratstva i tako dalje. Bratimili smo se sa svojim dželatima. Bratimili smo se sa onima koji su uvek čekali da nam zabodu nož u leđa. To je istorijska istina. Pustimo bajke i priče budalaštine, to ne pričaju političari. Nije problem da to političari pričaju u slučaju da imaju rezervni fajl i da znaju ovo i da vode računa o tome. Alo, da vidimo mi. Dakle, odrekli smo se sebe i kada se raspala država, nije Srbija poslednja ostala i postala ponovo Srbija zato što je niko nije hteo. Nije to slučajno. Nas je zarazilo jugoslovenstvo do patologije. I naročito u inteligenciji je to doživljeno kao šok kad su se suočili da te zemlje više nema, a bili spremni da se izjašnjavaju kao Jugosloveni i bili srećni, višestruko srećni kad odu u Zagreb, u gradsku kabanu, da se vide s prijateljima, nego kad ode da vide svoju familiju u Šumadiji ili ne znam gde. To je istina. Uvek smo nastupali prema njima iskompleksirano, kao prema zapadu, s kompleksom niže vrednosti, a u njima smo videli most, zato su nam bili braća, da preko njih lakše doskočimo do Evrope više, da ne budemo, da izlečimo kompleks. Meni to uopšte nije jasno, zato što očigledno ne razumem do kraja snobizam, folijanciju i tanko obrazovanje, površno obrazovanje srpske inteligencije. To što su završavali u Pešti, Beču, Parizu, studije i tako dalje, kasnije ovde, u ovim godinama kada sam pri kraju zvanične karijere, ne govorim ja u prazno i uzalud kad kažem, školski doslovno su shvatili ono što su čitali, literaturu počevši od Voltera pa nadalje, divili se kao papagaji, ponavljali zapadne priče i potvrđivali ono što je Dostojevski napisao kada mu je bio jedan klinac, momak, koji mu delio lekcije u njegove kući. I kad je otišao, napisao u dnevniku, prišol mladjec učit menja. A onda kaže, ono što je za mlađanog Evropljanina hipoteza, za Rusa je aksiom. To važi i za nas. Dakle, ono što je salonska priča na zapadu, za srpskog i ruskog intelektualca bio aksiom i zakon da se država preuredi u ime te ideje, što je neviđena glupost. Zašto? Zato što nisu imali identifikacije sa svojom državom i narodom, izlazeći iz opanaka kao đaci, u lakirane cipele kao studenti, a na stipendiji države, kraljevske vlade,
Vrlo brzo su pod uticajem socijalističkih ideja i kafanskih probisveta, počevši od Bakunjina, koji je kupljao društvo tamo na pijankama i ostalih, učili da preziru svoju državu koja ih finansira, da preziru primitivizam naroda i blato Balkana koje se vidi na beogradskim ulicama i da pate što Beograd druge polovine 19. veka nije kao Pariz posle velike rekonstrukcije pod Napoleonom III. Kada je naredio da ulice moraju da budu prave i toliko široke da ne može barikada da se napravi. Zato su parijski bulevari tako široki. Ajde, napravite barikadu na Jeliseskim poljima. Koliko vam treba stolica i stolova? I svi kafana okolo, je dovoljno. E, i onda krene patnja. I racionalizacija pljuvanja po sobstvenom narodu. I pametovanje, držanje lekcije, zasenjivanje prostote. Znaju da je 80% naroda nepismeno, ali će da paradira pred njim, kao što to radi i danas, iako znaju da je 70% pismeno i da u ovoj zemlji ima i mnogo visoko obrazovanog sveta, nema veze. To je već otvoreni bezobrazluk. I kao što je Slobodan Jovanović definisao poluinteligenta kao onoga kome doktorat služi da bude bezobrazniji nego što bi bio bez njega, to je definicija u stvari naše inteligencije i zato ona neupotrebljiva. I zato nema, naša inteligencija je čast da brude protiv svoje države. Oni se zgražavaju nad izjavom američkih profesora sa Harvarda, koja zaista nije mogla se čuje u vreme Vijetnamskog rata, kad ga pitate, zašto ponavljate priču CNN-a, pa vi ste profesor Harvarda? A on kaže, pa to je televizija moje države. Pa ova država mene plaća. Pa ja sam građanin ove države. Pa što vi očekujete da ja pričam? Pa naravno, ali to što CNN priča, to je istina. Ja kao profesor to garantujem. Kad bi to rekao srpski intelektualac? Dobro, sada, srpsku inteligenciju treba gledati diferencirano. Najveći problem je sa tim bivšim levičarima, svi su bili bivši levičari, svi su bili marksisti, od njih nije moglo da se diše, pa su zato danas svi liberali i zaboravili lekciju koju je Karl Marx utemeljio dobro, a to je nema besplatnog ručka na zapadu. Ne da ćeš ga platiti, nego ćeš, ako ga ne platiš odmah u kafani, posle ćeš ga platiti 10-struko. I to je 5. oktober pokazao. Onda, među našom inteligencijom koji kažemo kako mogu da budu protiv svog naroda, u stvari ima mnogo ljudi koji nisu Srbi i koji nemaju nikakvu identifikaciju. To su produkti jugoslovenstva u Beogradu. Zato se za Beograd kaže, zbog broja takvih, da je antisrpski kontejner. I molim lepo, jednostavno nisu Srbi, kako onda da očekujemo identifikaciju? Ima ih koji su se identifikovali iako Srbi nisu bili, i to su iz 19. i početka 20. veka ljudi. Ali sada ovi koji su unterhaltovani, znači ušaltovani na nevladine organizacije i na fondove američke i računaju na njihovu zaštitu koju i imaju, oni su toliko drski da nam pljuju ulice svaki dan. A niko ništa ne preduzima. Da je ova država ozbiljna, ona bi proterala određene nevladine organizacije. I bili bi procesuirani sudski oni koji daju izjave, čisto rasističke otvoreno, ali pošto je reč o Srbima, onda može da se laje šta god se hoće, kao i o Rusima. Pa kada novina napiše da su Srbi debilčine, ne samo da to može da prođe, nego on predsednik udruženja novinara Vojvodine. I da tamo niko ne kaže, alo čoveče, jesi ti normalan? Ili da ga tuži. Kakve sve izjave smo videli? To ovde prolazi. I naravno da rade protiv ove zemlje, tu nema diskusije. Pa samim takvim tipom govora radeš protiv zemlje. To u drugim zemljama jednostavno nije moguće. I sad se mi svađamo. Oko takve stvari, pa to je izlišno. Jednostavno i izlišno. Znači, svoditi narod čija je ova država na status obespravljene nacionalne manjine, to je činjenica. U ovoj zemlji Srbina niko ne štiti. U autobusu, kad dođe kontrola, dajte kartu, nemam je. Hoće mi piše, kazali, ja sam homoseksualac. On se okreni i ode. Ciganima ni ne traži. Ne traži ništa.
Ali zašto nas lažu i neće da, ne može nigdje izađe, da se oni otvoreno u lice rugaju nama i hvale, ne možete nam više ništa, sad ćete vi videti. Ja neću to da slušam u ovoj zemlji. Ja neću da kažem upotrebnim rečarom. Zato što sam od cigana čuo da neće da upotrebljavaju. I kaže, ja sam ciganin, kakav Rom? Pa Rom znači čovjek. Pa i ti si Rom, kaže on meni. Pa rekao, jes, brate. Rom znači čovjek. Šta to znači? Ima ih pametnih koji shvataju da je to obezličenje njihovog naroda. Šatro kao poštujemo ih, a u stvari na taj način ih izvodimo na put denacionalizacije, oslobađanje od identiteta sutra. Jer ti si čovjek. Kaže, nisam čovjek, su cigani. Rekao, jesi, hvala, svaka ti čast. Poštujem. To nije nikakvo podcenjivanje. Kaže, jednostavno neću taj termin da koristim. Mi smo prošli sa jednim terminom, znamo kako. Albanac. Učili su nas da je uvreda reći Šiptar. I šta sad mi u Beogradu znamo? Dok nisam otišao u vojsku i pitao Šiptar. Oni sebe jedni druge zovu. Je li vas vređa kad kažemo Šiptar? Šiptar kaže, Mile, šta ti je, kako možda nas vređa? Pa znaš ti šta znači ta reč? Ako ne znam. Pa sin Orlova. Pa kako može, kaže, da bude uvreda? Pa je li kaže, vi Srbi mislite da je uvreda? Pa ako nas uče da je uvreda. E, zato što su bili Albanci, evo i sad će biti u Velikoj Albaniji. I stalno mi neko servira terminologiju. Nema govora, ja hoću slobodu da sam biram termine koje ću koristiti na svoju odgovornost. Siktar, bre, neće meni niko da uči kako ću koga da oslovljavam. Imali smo moralno-političku podobnost pod Titom kako sme i o čemu da se govori. Sad mi Amerika uvodi neku moralno-političku podobnost o čemu i šta da se govori. Pa neću, to jednostavno ne priznajem. I narode, osvesti se, ne daj se, brate. Ne daj se. Kaži ono što misliš o svemu. Ne smemo da dozvolimo da jedna smrdljiva Amerika, a mislim na njihovu administraciju, hohštaplersku, evo ih, raspadaju se kao lešina sami od sebe sada, i baš me briga, ali da oni meni diktiraju način života i način mišljenja i govora, pa ja to doživam kao uvredu. Pa nema veze što njih 300 miliona i što, ja, Amerika sila, jeste to velika zemlja. Prvo su izmagarčili sopstveni narod. Običan Amerikanac je u gorem statusu nego Srbin. Prvo su njih izmagarčili. Dakle, govorim protiv administracije kompletne, hohštaplera koji svoj narod vuče za nos i magarči svaki dan. I to prenose ovamo. Svo svoje đubre istovare i od nas prave kontejner. I da ćutimo o tome. Zaključno sa osiromašenim uranijom. Našli profesora na medicinskom fakultetu koji je napisao knjigu, koji se izbrukao se doživotno. I treba da se izbruka doživotno. Uranijum nije štetan. Napisao knjigu kako uranijum nije štetan. Mislite vi sada, kako može pripadnik ovog naroda, pod kojim uslovima pristane da ga tako laže? Ja kažem, ajde neka taj profesor provede sat vremena da stavimo pred njega komad uranijuma 235 i sat vremena da sedi pored njega. Onda ću mu verovati. Da li bi sedeo? Pa ne bi. Evo, napisao jednim novinama neku izjavu koja govori da je to neki poludiletant. Nema veze što je on profesor. Nema veze, vidi se, polupismen. Polupismen. Ima takvi profesor koliko hoćete. I vidi se da čovjek u stvari nije disciplinovan u mišljenju. Znači, nekoga je pridobio. Najjednostavnije reći plaćenik. Ja ne mogu da razumijem kako mogu sada da pristanem na bilo kakvu svotu, da lažem svoje ljude s kojima živim. Ne moram ja da budem Srbin u Srbiji. Ali to su moji ljudi. Ja s njima živim. Ko je tvoj? Pa onaj s kim živiš. Da sam u Americi, ne mogu da lažem Amerikance, komšije. Uranijum je zdrav ljudi. Samo to fali da kažu. I to bi naravno oni pozdravili. Jer znaju oni, ako krene tužba, da mogu da stradaju. A to što je post-petooktobarska vlast na snazi, ne isključuje obnovu optužbi protiv Clintona i kompanije i 100 milijardi dolara obeštećenja. Ne interesujemo kakve je stanje Amerika sutra, i ako se zarati građanski rat od Los Angelesa do Njujorka. Ma šta mi se to tiče? Njihov recept bi primenio. Ako Clinton sutra umre, posthumno bi mu sudio.
Kao što na divljem zapadu što su radili. Krenuo sa suđenjem i dođe glas, pa čovjek nije živ, kako su imao vezu? Mi ćemo njega osuditi na 120 godina robije. Znači, grob će mu biti u zatvoru. Sudit će mu delu. Naravno, i molim lepo. Dakle, tako se radi, tako radi onaj koji ima samopoštovanje. Da biste imali samopoštovanje, morate imati elementarnu hrabrost. Nama elementarna hrabrost među mnogim ljudima, pojedincima, ne nedostaje. Primjer su mnogi časni, trezveni ljudi, ljudi koje vi imate u svom okruženju, vaši saradnici, poznanici, mnogi od onih koji zaslužuju da se nazovu elitom. Ali vrlo svesno, pažljivo, dobro razvrađenom taktikom svedeni su na uticaj pojedinca koji je krajnje ograničen. Marginalizovani. Iza toga se postavlja pitanje gde su naše ustanove, gde su instituti, u što su se pretvorili fakulteti, na šta liči akademija. Pomenuli ste medije, to je zaista organizovan zločinački poduhvat. To što radi, jeste. Znate, u što su se škole pretvorile, u što su se kulturna udruženja pretvorila, koliki uticaj imaju i domet pred svojim narodom. Izgubili smo ustanove. Jeste. Ustanove su kolonizovane i tim putem smo kolonizovani svi. Hvala Bogu da ima časnih ljudi, svugde ih ima. I u Francuskoj, i u Americi. Ima ih i u Engleskoj. Naravno. Za vreme Prvog svjetskog rata, koliko je Engleza bilo u većini žena, koje su pomagale, koje zaslužuju sva odlikovanja i ulice u Srbiji. A kakva im je politika? Nećemo reći, tamo daleko bilo. Ali izgleda je to svjetski fenomen, da su ozbiljni ljudi, pravi ljudi, marginalizovani u celoj evropskoj hemisferi koja obuhvata i SAD. Jednostavno marginalizovani. Imate patološke tipove na vlasti, neke mediokritete, kojima kao lutkama upravljaju negdje iza neke scene, iz nekih dubokih države, ovo ono. Zna se da to nisu glavne figure međunarodne svjetske politike. To se vidi iz aviona, što je bilo nezamislivo ranije. Kod nas, oni koji zaslužuju da budu elita, kako rekao ste, su potpuno marginalizovani, jer su institucije kolonizovane. Prvo i pre svega u njima su bili i ostali u većini Jugosloveni, titoisti, bivši komunisti. Pobrinuli su se za svoje naslednike, znači, da ne upotrebim neke jače reči, a koji su gori od njih, zašto su gori? Zato što ovi, dok je ta vlast bila jaka, nisu mogli mnogo, nisu smeli mnogo da odstupaju, a to znači i da kradu. A na sceni je sada generacija njihove dece, što fizičke, što duhovne, pa znači i kopiladi, koji znaju samo za sebe. Koji su se dograbili liberalizma, ja kažem, kad bi očevi izašli iz grobova, zaratili bi sa sopstvenim sinovima i kćerkama. Jer očevi su ubijali u ime komunizma liberale. Šta bi danas bilo? Da li bi ovi ubijali očeve svoje? Dakle, ali generacija koja je stasala, zapanjujuće stasala u egoizmu. I to važi i za Rusiju, važi i za nas. Slali su svoju decu na školovanje na zapad. I u Rusiji je sada na sceni generacija školovanih na zapad. Izgleda zato Putin u stvari više blokiran nego što bi nam sam priznao za ovde za stolom. Kojima je uzor zapad, kao naš Skorojević, koji se hvali i ponosi što nosi odelo italijansko, engleske cipele, sate na ruci švajcarski i koji se hvali zajedno sa ženom i pokazuje nam fotografije jer je bio negde na zapadu. Treba to vidjeti. Vidite London, New York. To je svet. I žrtva potrošačkog mentaliteta i te preznikavosti, e tako i u Rusiji su sada na pozicijama momci kojima je zapad norma, apsolutna norma. I kako onda očekivati od Rusije nešto? Ali da, pustimo Rusiju, gledamo sebe. Dakle, to je to. I koji su u svom egoizmu, jer liberalizam je šta je nego u stvari,
priglupa ideologija ekstremnog egoizma. Grabi za sebe, svijet postoji od tvog rođenja do tvoje smrti. Nema postoji, kao što ni pre nije bilo ničega. Prema tome, baš te briga za sve, jer liberalizam je po poreklu u stvari tipična ideologija Skorevića, koji nema čega da se seća zato što dolazi iz krajnje bede, oca pijandure koji ga je tukao, očajne majke koja je tu nemoćna, polugladan, polužedan je rastao i kad se oslobodio toga svega i krenuo sa svojih 10 prstiju nešto stekao, pa se evo i etablirao u građansku klasu, čega on ima da se seća? Ničega, jel? I onda, logično da će on prvi da potpiše, šta tradicija? Ma daj beži, bacamo tradiciju, odbacujemo. Šta je autoritet? Pa ja sam pobegao od autoriteta. Šta je za njega autoritet? Sila, batina koja ga bije. Precrtavamo autoritet. To vam je prosvetiteljstvo. Prosvetiteljstvo je tvorevina iluminata, iluminati prosvetitelji, brate, i Skorojevića, tih građanskih Skorojevića koji nemaju čega da se sećaju i koji onda bacaju i državu i tradiciju i istoriju svog naroda i svoju kulturu pod noge u ime prokletinje profita i ličnog avanzovanja. Lično. Naši školarci su to progutali. Do dan danas je sporno, ako se pojavi kritika prosvjetiteljstva, da li ona ima opravdanja ili nema. Ne samo kod nas. I u Nemačkoj je bilo slično, kod njih je rodonačelnik te apologije prosvjetiteljstva bio Jürgen Habermas, jedan potpuno promašani autor i plagijator, eklektičar koji nema ničega originalnog, ali je izvikan kao prvi filozof Evrope, što je smešna činjenica, ako činjenice mogu da budu tužne i smešne. Ali zato ja koji sam prvi to rekao kod nas, sam prošao linč. Proveli su me kroz toplog zeca simbolički, kako ti možeš kositi i tako dalje. Beogradsko-zagrebačko društvo, 83. godine, kad sam prvi put rekao da je Jürgen Habermas hohštapler, u društvenoj nauci i filozofiji me je oteralo sa Mudulićevog trga. Tu smo sedeli, pili kafu popodne i ja sam otišao. Morate da budete čvrsti ili će vas slomiti. I rekao sam, nisam potreban ja vama, još manje ste potrebni mi meni. Ćao. Tu su bila neka viđena imena, među njima bila i Vesna Pušić. Tada je bila u vezi s jednim našim tadašnjim momkom odavde. I video sam, sažaljevao sam ih. I naravno, sa svih strana gledam samo taj snobizam, znači, kaže, da, to je sudbina malih naroda, eto, školovali su se na polju, pa dobro, imamo univerzitet, ceo 20. vek, a učinci su isti. Znači, istočna Evropa ima kardinalno drugčiju ili inteligenciju od zapadne, jer zapadnoevropska inteligencija je uvek u svoju državu. Kako to da objasnimo? Finansirani su bolje, ovi nisu. Ovi za sve što dobiju od države pljuju u tu šaku koju im daje. Ja govorim stalno, naša inteligencija se ponaša prema državi kao prema tetkici, direktor. Pa joj zameri, znaš, nisi juče ispraznila piksle u ovoj kancelariji i kod mene. Nemoj to da ti se ponovi. Znači, a kad to sve uradi, onda na kraju ostane, a zašto nisi ostavila neki dinar? Pored pepeljare. Znači, očekuje se da država vodi računa o infrastrukturi, da ostavi pare na stolu i da se skloni. Ne sme ništa da traži. Je bio predsjednik Republike u Akademiji nauka. Šta su mu rekli? Pa došao si kasno, da sam. To je skandal bio. Mi imamo sve skandal do skandala. Akademija nauka koja je predsjednik u Republike kaže, došao si prekasno, a država osnivač i finansira te akademije. Pa ja bi izvao neka skandal. Ja da sam predsjednik Republike tražio bi odmah da se ukine finansiranje te kuće. To nije odnos prema ličnosti, to je odnos prema državi. Nije važno što je to bio Toma Nikolić, koga mnogi ne cene, na kraju kraja u ovoj zemlji niko nikog ne ceni. To je predsjednik Republike, to je institucija. I oni bi morali da dobiju lekciju da se ponašaju prema instituciji. Pre toga, odbijaju da krše magnum crimen na engleskom jeziku po svetu. Molim? Pa vi uvlačite ovu državu u zaveru ćutanja. Znate li vi da je ćutanje zločin?
To je meta zločin. Naravno. Da vas čujem još jednom, jer nećete da šaljete, nećete. Onda ste potrebni. Koliko vraga ste? Vi starci da se naučno dokazujete, ako se niste naučno dokazali, otkud vi uopšte u toj kući? Što vi trebate da radite? Pojavio se onaj neki meketavi starac koji brblja u akademiji, pa logično je da svaki ima svoje mišljenje. Koji pojma nema što treba u akademiji raditi. I nema uopšte... Nema širih reakcija. Kažu, čekajte ljudi, dajte da se mi sporazumemo. Šta treba da bude univerzitet? Šta treba da bude akademija nauka? Jer te institucije finansira država. Ali kako to da uradi kada u državi su sada, to je sada moda, jer se lakše vlada, diktirana iz Vašingtona, da se regrutuju mladi momci i devojke u vlast, koji nemaju samouverenosti, nisu utemeljeni ni u čemu, nisu potvrđeni. Pa kako onda da razgovara s rektorom univerziteta ili sa predsjednikom akademije na ravnoj nozi? Kako? Ne može. Naravno da ne može. Ja sam bio u Ministarstvu prosvete, zamjenik ministra, ja sam sa rektorima svih naših univerziteta razgovarao na ravnoj nozi. Jer to su sve redovni profesori i ja sam redovan profesor bio. A to što su oni rektori, pa ja sam viši, ja sam zamjenik ministra, šta hoćete? I kad sam tražio da se izjasne oko jedne stvari koja se ticala države na Zlatiboru 24. oktobra 2004. Jer su mi na hodnicima, na hodniku, potvrdili da je u pitanju laž koja košta ovu državu. Kad sam se ukupili u sali, kažem, gospodo, ajde, hoćete li sada to da kažete ovde? Oni su ćutali. Naša inteligencija. Zašto? Zato što bi izjava bila u prilog državi. Pa ste kakva je to bila scena? I ja pokazujem na kasetofon na sredini stola. Jer ako vidite ovaj kasetofon da se okreće, da li se svesni da taj kasetofon vaš ćutanje snima za budućnost? E sad možete da idete. I ja sam prvi ustao. Oni su ko pokisli izašli. Važno je da su se izvukli. Važno je da su se izvukli. A tadašnji rektor, Dejan Popović, profesor pravnog fakulteta, koji mi je prvi rekao to da je lažao, ćutao ovde junačina, izlazi i daje izjavu za novinu, neku blesavu potpuno izjavu i gledam. Pa neko ljudi, pa ovi su se ljudi meni zgadili. To vode univerzitete. I šta očekujemo onda? Mi moramo priznati, kogod bio kod nas na vlasti, usamljen je. Opozicija po njemu pljuje. Narod uvek ima razloga bude nezadovoljen. I onda u naroda dođe nešto dobro i koliko treba proći. Razumljivo je nezadovoljstvo naroda. Inteligencija nikad nije vlast. Ni po kojem pitanju ne treba da bude. Ali po nečemu moraš biti. Priznaj nešto, aman, ako si prošao putem koji je napravljen juče. Završen juče. Pa priznaj da je onda toj vlasti koja je napravila taj put, priznaj da je napravila. A ne, nego negiraš i pričaš kako tunel nizak, pa ne može prođe kamion, pa lažeš, glupiraš se. Samo da budeš protiv. To je potpuno infantilno. Mi smo stradali jer su po svaku cenu, između ostalog, inteligencija je bila protiv Slobe Miloševića. Šta god ovaj radi, oni su bili protiv. A onda mu prigovaraju što je izgubio rat. A sve vreme ga minirali. Zašto uopšte ratuje? Ja kažem, kamo sreće da je ratovan. Ma kamo sreće, jer je onako završio bio. Eto, sad on izazvao rat, to je dobro. Hag je objavio da su proces nije ni vođen. On je u stvari rehabilitovan. Ali nikada, ni po jednom pitanju, stradanje Srba u Bosni i Hrvatskoj, nikada bi evropska inteligencija nije bila uz državu. I šta onda da očekujem? Zašto je vlast usamljena? To je sve dokaz u stvari da ova zemlja nema elitu. To što možemo da konstatujemo da u ovoj zemlji postoji par stotina ljudi od integriteta koji zaslužuju da budu elita, nije dokaz da su oni u eliti. Oni zaslužuju, jel? Ali ne može elita da se u jednoj državi svede na par stotine ljudi. Ne imamo elitu koja mora pokriva tri sfere, političku, ekonomsku i kulturnu. Tu ne sme da bude kardinalnih odstupanja.
Ta elita mora bude za svoju zemlju. Ne sme da bude. Ako ima, onda. To se ljulja što se tiče braća Rusa. Kod njih se to ljulja. I to mnogo. A kod nas jednostavno nema toga. Nema, znate, kada može ovaj, da jedan tajkun uzme 3 šećerane za 9 maraka, kako beše, a ja kažem, to mu je omogućila vlast, jer nije on platio to 9 maraka. U budžet je otišao 9 maraka, a 200 miliona je otišao nekom u džep. I da se to ne raspravi, i da ko belu vranu gleda ono koji ovako govori, onda to je odmah znak, nema političke, nema ekonomske elite, imamo hohštaplare, što si veći hohštar, više si zaštićen. Ako ukradeš žvake u svom poslu, nisi zaštićen. I nema intelektualne elite. Ja kažem, meni nije jasno, kako može akademik da se plaši vlast? A da im ne kaže, alo, alo, momci, alo, shvatate šta radite, što udarate akademik? Ma ne veze što sam to ja. Ma bilo ko od nas ovde. Pa druge bi nam ptice pevale. Ako svi kao šuše beže, što kažu Crnogorci, boj se ovna, boj se govna, na kraju. Pa onda ne može ništa da se uradi. I verovatno bismo i čuli od mnogih. Pa šta vi nas kritikujete? Dobro, u redu, vi to apstraktno, ali to se odnosi. Pa ne možeš, pa jel vidiš kako je situacija, pa ljudi ostaju bez posla, pa ovo, pa ono. Pa bi možda nam i ukinuli tu apanažu koju imamo u akademiji. Pa šta ako ti ukinu? Pa nisi ti akademik zato što si između ta 4 zida, nego zato što si akademik. Jer ako to nisi po sebi, ne zaslužuješ da mu uđeš. Dakle, to nije pitanje para. Nije to pitanje ni ličnog dostojanstva. To je onaj koji je školovan na grbači ovog naroda. Koji je bilo šta radio na grbači ovog naroda. On mora da bude identitet ličnog i nacionalnog dostojanstva. I on mora, hteo ili ne, da radi i za svoj narod i svoju zemlju. Po cenu da kaže, a vi na vlasti? Pa vi uopšte niste ova zemlja. Ja sam to. Ja. I ne samo ja, ima nas još. Ali ne možemo da dođemo do mesta gde naše odluke mogu da imaju značajne posledice, zato što prvo nećemo da budemo u političkim partijama, gde samo hohštepleri prave karijere, pametni ljudi svake partije nove se razbeže na vreme, a drugog kanala avanzovanja nema. Jer vi, dužni svojim financijerima, ne znam ja kome, morate anonimuse da postavljate na značajno mesto i nesposobnjakoviće, a nećete pitati nas imamo li sposobnih ljudi da damo. Evo recimo za ministra financija, nego asistent Dinkić je bio ministar financija koji je upropastio bankarski sistem ove zemlje po direktivi iz SAD-a. A ne zato što je on neki genij. I kad to sve uradi, njegovi šefovi na fakultetu, jeste dok li to ide, kaže super što će da se vrati, čeka ga njegovo mesto. I nema profesora da kaže, čekajte da vidimo, ja sam neki ekonomista, šta je taj momak uradio? On zaslužuje lisice i tamnicu, u Mitrovici da sedi. Jer on je 5 banaka uništio bez razloga. U stvari zna se razlog. Kad se slomi bankarski sistem, nema ekonomije zemlje. E to je razlog. A ne zato što su te banke bile u krizi. I Beobanka pogotovo, koji je Borka Vučić postavlja na noge. Ali to naša prokletinja, zato što ona pripada slobodnoj stranci, nećemo to priznati. To je naše prokletstvo. I to prokletstvo pluralizma političkog se vidi, odlično što se prikazuje serija Koreni, od 19. veka do dana današnjeg. Pa kad lepo Vukašin kaže, oto spravo, vi radikali i naprednici ostali, od vaših svađa narod nema ništa. Samo vi imate nešto. I Srbiju, pošto ono, vlaža je ona istina, nama ne treba neprijatelj. Između ostalog i najviše uništava taj politički pluralizam. Zašto? Zato što političke partije, ni jedna ne misli na opšte dobro. To su u stvari grupe egoističkog, pljačkaškog interesa. Čerupanje države ko kokoške. Uvek bilo, i sada je tako. Hvala vam što ste bili gost, Agore. Brzo prolazi vreme sa vama, profesore. Načeli smo teme o kojima bi moglo neuporedivo više da se govori, šta drugo nego da zakažemo skori susret i da neke detalje pojedinačno raščlanimo, jer uporno treba sugerisati
da imamo problema od strane mnogih koji nam ne žele ništa dobro sa strane, ali vitalni naši problemi su ovde. Treba ih račlaniti, prepoznati i sa njima se susresti. Pa naravno, naravno, nama nije prvi neposredan problem ni Zapad, ni Amerika, ni Engleska, ni Francuska koja ponižava, nego mi sami sebi. Ako već imamo neprijatelje maltene pored sebe, pa valjda će morati, ili će doći dan da se to jednostavno raščisti, ili mi nemamo nikakvu perspektivu. Jer to nas uništava, kao kancerogeno tkivo. Hvala vam što ste bili naš gost. Profesor Milan Brdar bio je gost. Hvala vam.